Otac Nenad Ilić je sveštenik Srpske pravoslavne crkve i reditelj, pisac, urednik sa velikim iskustvom rada u medijima, predavač i savjetnik u više oblasti. Rođen je 26. avgusta 1957. godine u Novom Pazaru, gde su mu kao lekari službovali otac Mateja i majka Milanka, oboje iz Beograda. Sa očeve strane preci oca Nenada su iz plemena Mijaka iz zapadne Makedonije. Muškarci su iz siromašnog planinskog kraja iznad reke Radike odlazili u pečalbu, najčešće u Beograd. Bili su poznati kao zidari i drvoresci. Majka Milanka, devojačko Milošević, je poreklom iz okoline Jagodine. Posle završenog prvog razreda osnovne škole u Bihaću, gde su roditelji posle Pazara bili na službi, porodica se vraća u Beograd. Nakon osnovne škole Nenad je završio petu Beogradsku gimnaziju. Pred kraj gimnazije trenirao je atletiku u Crvenoj zvezdi. Potom se upisuje na arhitektonski fakultet, ali ubrzo prelazi na fakultet dramskih umetnosti, gde završava studije pozorišne i radio režije. Radio je više predstava u beogradskim pozorištima i pozorištima Srbije i bivše Jugoslavije. Pisao je pozorišne adaptacije, objavljivao tekstove u književnim časopisima, bio je umetnički direktor u nekoliko beogradskih pozorišta i ustanova kulture. Pošto je kratko studirao nauku o književnosti i istoriji umetnosti, 90. godina upisao je teologiju i venčao se sa glumicom Vesnom Lončarević, koja je posle krštenja dobila novo ime Anastasija. Posle studija Nenad je rukopoložen za đakona u Vranju na praznik Svete Marije Magdaline, gde je bio pokretač i glavni urednik ilustrovanog časopisa Iskon. Po povratku u Beograd počeo je intenzivnije da se bavi uredničkim radom, art direkcijom i TV režijom. Autor je dugometražnih dokumentarnih filmova i serija. Najpoznatiji su mu filmovi Sveti Nikolaj Srpski i Ava Justin, serije Liturgija, Ikona, Konstantinovo nasljeđe, Kosovo između neba i zemlje. Otac Nenad Ilić i njegova supruga Anastasija imaju četvoro odrasle dece. Pavla, koji je softverski inženjer, Jelisavetu biohemičara, Bogdana, koji je završio muzičku gimnaziju, i Nataliju, studenta istorije umetnosti, kao i dvoje unuka, Dušana i Isidoru. Zajedno su napisali 16 knjiga, od kojih su najpoznatije ilustrovane knjige iz serije Slava. Nenad je režirao i veće scenske spektakle na otvorenom u Srbiji i u Crnoj Gori. Posle 2000-te objavljao uglavnom non-fiction izdanja vezana za duhovnu oblast i nacionalnu kulturu. Od 2013. do 2017. godine s blagoslovom manastira Hilandara predvodi tim za sada još uvek nedovršenog projekta igranog filma o Svetom Savi i Svetom Simeonu Mirotočivom. Njegov roman Carigradski drum doživao je u Srbiji više izdanja, a pre nekoliko godina preveden je na ruski i dobitnik je nagrade za najbolje prevedeno delo iz slovenske književnosti, koju dodeljuje Udruženje sibirskih pisaca. Drugi roman, Ice Sky, napisao je u Amsterdamu, gde je sa Anastasijom posle rukopoloženja u čin sveštenika u Parizu proveo 5 godina kao parohijski sveštenik. Danas predaje na Fakultetu savremenih umetnosti u Beogradu, drži predavanja i učestvuje na tribinama širom Srbije. Ima intenzivnu aktivnost na društvenim mrežama. Sa njegovog profila na Facebooku razni elektronski i pisani mediji često preuzimaju sadržaje. Crkva manastira Gračanica. Kralj Milutin je vladao 40 godina. Za tih 40 godina je podigao ili obnovio 40 crkava. Ovo je jedno od najpoznatijih, jedno od najlepših. Ja sam prvi put ovdje sada. Inače, ovo je moja improvizovana monaška odora. Zaboravio sam, ponesem nešto dugačko, a mi je ostalo od snimanja spota, tako da osnovno igledam, ok. Ovo je u Beogradu ima jedna mnogo veća od ove, ali lično. A, Crkva Svetog Marka. Da, ona je rađena po modelu Gračanice. Svarno? Da. A reci mi šta ovo znači za Srbiju? Ovo za Srbiju, to ti je koren, to ti je bukvalno srce. Ja ne kažem da je samo Gračanica, vidit ćeš imaju Dečani i ovo, ali Gračanica spada u nekoliko tih manastira koji su nam ono, kao identitetska šifra. Ti pogledaš, znaš, čitava se kod, kad ideš ono pa neko ide preko koda, prelazi, čitava. Kad se ovo pređe ovako i srce mi doživi, ovo to čitava ti ono što jesi.
I to ne može da se onako pretvrlja nikakve brojke, nikakve pare, ni ušte, nego je nešto što je u stvari ja dragocenio od bilo čega. To je ono što je ono najskuplje, ono što sam pričao. I to ćemo vidjeti i u Dečanima i vidjet ćemo u Pećkoj Patrijarši. Znači to su prosto, i to su sve crkve koje su pod zaštitom UNESCO, to se smatra sa svetskom baštinom. To su... Bez... Nema tu cene nikako. Bez... Ajmo to vidimo. Ajmo sad uđemo u Vrčanicu, vidimo šta su tu unutra. Pomaže Bog, oče Nenade. Bog ti pomogu. Otac Nenad Ilić, sveštenik. A meni ostaje ono đako Nenad Ilić i navikla sam na to. I kako ti kažeš, što je tebi? Pa mislim, to mi je nadimak postao. Toliko dugo sam bio đakon da me svi onako đakone, đakone. Ne, čak bez imena ne kažu oni đakone Nenade, nego đakone. To mi je nadimak. Dakle. A ja u knjizi koju sam objavila intervjua, pošto si ti meni bio gost 97. godine prvi put, taj intervju sa tobom sam nazvala Đakonica Nasta. To je Anastasija, tvoja supruga, i dobro pričat ćemo o tome, ali s obzirom da smo videli na samom početku ovaj delić boravka na Kosovu i Metohiji tebe i tvog sina i njegovog druga, kakav osjećaj budi u tebi taj doživljaj odlaska na Kosovo i Metohije sa sinom Bogdanom? Taj odlazak tamo je bio zanimljiv, pa smo nešto noću stizali u Dečane, pa je to bilo napet. Oni ne, ja sam išao naravno i ranije, oni nisu bili, pa njima to sve bilo novo. Oni, Delić, njegov drug su bili. A s trojica smo išli i onda to noću, pa su zalutali, pa ovo, pa je bilo to sve. A zašto je meni ostalo simpatično kad traži, kad je ugledao ježa? I u stvari tad shvatimo koliko je Bogdan Ilić, zvani Baka Praste, u stvari jedno veliko, veliko dete. On je želao tog ježa da ponese kući sa sobom, pa si ga ti sprečio, da, tako? Ježama. Pa vi ste stali kolima. Da, jeste. Stali ste i jurili tog ježa. Ja, jež, jeste, da, pa dobilo zanimljivo jež neki sad u srednoći. Pa, pa naravno da, je, pa ne, da nema to dete u sebi, ne bi ostali ga, ne bi ga ni shvatili, ne bi imali nešto se okače, ali ima to detinje, to nezlobivo nešto i tako, a, nekad pretera, naravno, kao što deca pretera. Ali oče Nenade, ovo što smo videli na samom početku posle uvoda, to je u stvari vaš ulazak u Gračanicu i to kako on celiva ikone i kako i Stefan Delić, ovaj njegov drug youtuber, takođe poznati, i sa takvom pažnjom i tako posvećeno oni to rade. Potpuno kao da su druga dva mladića različite od onih koje vidimo tamo na tom YouTube-u, i toliko su srećni bili što su u nekom miru, to su isticali u tim na tim snimcima, kako ih zapravo taj mir, taj spokoj nekako preneo u neko drugo vreme, kako kaže Bogdan, kao da smo u srednjem veku. Pa, žali Bože što ja tad sam bio u Holandiji, to je bukvalno, smo iskoristili odmor. Ja sam došao na odmor i onda prvih 10 dana odmora, ili već koliko smo bili tamo, nedelju dana, smo iskoristili da odemo, da uhvatimo Bogdana, koji isto ne može ga uhvatiti, pa da odemo dolu u Dečane posle tog dogovora koji smo tamo imali. I onda, Bogdan je posle toga teo ponovo da ide. Znači, da sam ja bio tu, on bi išao i sad kao, valjda sam i, mada i mislim, ovih dana nešto se sprema da opet ide na dole. Ostalo mu, to njemu je ovako upečatilo se dosta, to, u duši mu je ostao trag cijeli te, tog što smo obišli. Ja nisam pratila, ali da li je on malo posle drugčije nekako na tom YouTube-u u početku govorio, da li se drugčije ponašao? Ne znam sad, ali Bogdan taj, mislim, najiskrenije on tamo takav.
Da. A onda najiskrenije kad će se nešto glupira i da ovo da radi ili nešto pravi neke štosove, on će to isto tako najiskrenije da radi. On prosto gde god se zatekne radi to iskreno ili se ne zatekne. Ako ne može bude iskreno, ako mu nije zanimljivo, neće ni da bude tamo. Znači on ne bi ni išao da nije hteo da ide, da mu ne to nije bilo sve zanimljivo da vidi i te manastire i narod, ljude da vidi. Ne bi ni išao. A kažu kad ode on to... puno srca hvata. E, pa kad si već pomenuo to kako su ga deca dočekala, onaj snimak je zaista neverovatan i trebalo bi ga pogledati pa da vidimo taj njegov doček. Koliko ljudi, a? Koliko institucije. Gledaj kako gremi kosu ovdje. Ajde se mi sa sve. Za sve! Mislim, ne znam, to je ovako prelepo, uspomeno spada u one bitne. Prvo, tada još uvijek nisam shvatao iskreno rečeno. Znam da ono, gledam ja pa nešto tamo radi i tako dalje. Nisam shvatao dimenziju koliko u stvari zapravo on utiče na to i koliko je zaista popularan kod dece i kod starijih i kod ovih. I onda koliko u stvari on u tom živom kontaktu u porodici uvijek bio takav, živahan, veseo i... Malo čak nekad nesnosam pojem, penje se na glavu, mislim da ono stalno, ja pa nešto će da vidio. Ali onda to prebacio na tu medijsku sferu i u stvari, gde god se pojavi, on širi dobro raspoloženje. A kad širi dobro raspoloženje, toliko velikom broju, kao recimo ona deca u Gračanici kad su se skupile i ovo, to je, ne znam šta da kažem, mislim, baš je onako bio sam prezadovoljan. Tamo kad smo došli u Gračanicu, vidim tamo je zakazano nešto, ljudi su se saznali, dogovorili se, skupljaju se. I onda, kažem, dobro, bit će tu valjda neki skup. Kako sam ja navikao, no, skupi se, neke bude nešto ljudi. Međutim, ovo je postalo, nismo mogli da priđemo, to je tamo da imamo sve što je bilo deca s Kosova, ja mislim da su se tamo tog dana skupili u Gračanicu. Vidiš tu mladost. Ono što se priča o Kosovo ovako, onako ono mlado Kosovo, mlada deca, divota, pune snage, pritom to duše, kao nekadašnji ti rock koncerti, Beatlesi, ne znam koji, ja to nisam vidio skoro da postoji taj sindrom, to vrisak, vamo tamo, ma ne može se probiješ, pa se parkiramo ovde, pa jedva stigo smo, sad ja malo te neko da sam iz obezbeđenja, nekog idem tamo u mantiji, jurcam za njim, idem ispred, stani, idem kreni, i onda posle tu ljubav, čistu ljubav koju sad emituje on njima, on i njemu, Milina. A u Velikoj Hoči? U Velikoj Hoči, tamo isto su... Tamo, dobro, tamo su imali čak i neki maler se desio sa autom i pa onda je bilo tu popravke, pa su svi angažovali tu da nam nešto dije, gume, krpljenje, vulkanizeri, idi, vamo, tamo. A u Hoči su deca bila, jeste, i tu, tamo. Samo kažem, bilo ih je manje, prosto tamo ih je u toj zoni manje, u Mehtohijskoj, to je Orahovac, Hoča, vamo, tamo. Tako da ih je bilo, ali oni su tu isto napravili zasedu pa su ga čekali ovako da bude... Meni je bilo zanimljivo kako je on to sve snimio i kako je to napravio. To je zaista zanimljiv film i vidi se s koliko duše i s koliko ljubavi. To je dete koje je odraslo ipak ne samo u svom domu, nego i u crkvi. Četvoro dece, đako Nenad, odnosno otac Nenad, sveštenik i njegova... popadija Anastasija, otac, sad mi je teško. Otac, brat, đako Nenad. Četvoro deca,
kada sam ja bila kod vas u Vranju, 97. godine, kada smo pravili tu prvu emisiju, ti si imao, vas dvoje ste imali samo troje dece, Pavla i Elisaveta i mali Bogdan. Sveži Bogdan. Sveži Bogdan, kojeg sam ja držala u rukama i hranila i nisam ni sanjala da će to postati zvezda, mega zvezda YouTube-a. Ma ti si kriva Marina, ti si ga prvo slikala, da ja stvarno kažem, mislim, ti si ga tamo prvo pojava njegova na televiziji. I to je bila tada jako gledana emisija s nisim onih raznih okolnosti u to vreme. I bilo je i to je bilo u kolicima jedno dete ide vrlo onako, drčno se vozi. To je taj isti koji poslao. Ali taj isti beži sad od mene. Ja bih mogu više volila da je i on sada ovde, pa da sa njim možemo, ali bit će Bože zdravlja. Bila bi mi velika radost, naravno, jer on jeste neka vrsta fenomena. I sad mi počinjemo ovu emisiju pričom o Bogdanu Iliću, tvom sinu. Kako se osjeća otac, sveštenik, kad kažu ovo je otac baka praseta? Ma, mislim, ja sam navikao to već kao neku komediju, mislim, tata od baka prava, tata. Tata, tata. Bogdan, na stranu sada, mislim, da li sve odgovara mom ukusu, da li je ovo, da li ja mislim da bi trebalo ovo, trebalo bi ono, i ko već sve ne misli šta bi trebalo, ali on ima između ostalih pozitivnih efekata njegove te delatnosti je veoma dobra zaštita porodice. On svoje roditelje zove tako, tata, mama, i uopšte se priliči poštovanjem, pristupa celoj toj zemlji. I vidi se da drži tu atmosferu i prosto se, pošto on je iskren. I onda se osjeća ta komunikacija naša da je normalna, da nema neke zategnuća i to mnogo znači. Ja vidim tamo po komentarima, te povremeno pogledam, kad pogledam neki klip u kome me natera, on je inače krpen, dosadan je užasno, mislim. To, on je, ma moraš, i onda na kraju ja dođem i onda nešto pričam, tamo on me nešto maltretira, vidi mi novi auto, vidi mi ne znam ovo, ja ne znam gde ću od osade, ali opet sa njim je sve zanimljivo, čak i te gluposti nekako ispadnu ovako. Tako da, šta ga znam, mislim, ono, to je, to što sam se navikao sada, to da sam ja i tata od baka praseta, i ja sam i nisam, mislim, moram priznati, malo mi je nekad nezgodno, mislim, deca me spopadaju, hoće selfije sa mnom, kažem, šta ćete bre sa mnom? Ja sam kao ona Kamila na plaži, ono, znaš, kao što iznajemljuju, sve da ono, utešno, ako već nemaš, Tako da ja, dosta često te selfije, ne znam koliko sam ih već, na koliko sam selfije, ne znam kako rade deca sad, imali smo ranije one sličice, bile su, ne znam, životinsko carstvo ili ono zemlje i gradovi sveta, pa su menja duplikati. Ja ne znam koliko, za moje tri ova selfija, da li se računa kao jedan zbaka praseta ili za 10 moji, kako je sto idu kod njih. Ima taj nežni pogled prema deci, čak ga je jedan mali, kao malo nešto udario, a on se okrene kao da on njemu uzvrati, ali tako ga onda nežno pogleda, zaista dete. Znači, Bogdan Ilić, 27 godina sada ima, je li tako? Toliko prošlo od onda? Pa, toliko, brate. Da ne veruješ. Ali, evo, setih se šta sam ja napisala u knjizi pred taj intervju kao uvod. Đako Nenad je sav od pokreta, kao čigra, sav od uzdaha i osmeha. Životan, iskričav, poletan, duhovit, zabavan. Sad malo o ocu Nenadu. Dosta smo pričali o baka prase. Dosta više baka prase. Dosta više baka prase. Jedan je od onih ljudi koji u drugima izazivaju dobro raspoloženje. Zato sam ja ovoliko nasmejana. I svaki put kad pravim emisiju sa tobom je tako. I jedan od onih koji uspevaju da približe, sad ovo je jako važno, crkvu narodu, na ležeran, dopadljiv, maštovit način. Jednom kroz časopis, drugi put kroz priču ili film, seriju i tako dalje. Tada u Vranju shvatila sam koliko je važno da naši sveštenici i monasi imaju razne darove i tako crkvu na našu radost bogate raznovrsnim sadržajima. I kako da se ne setim onog časopisa sjajnog Iskon i one promocije tog časopisa u Domu omladine, profesor Vladeta Jerotić je bio prisutan i govorio, tako? Jeste, pokojni Bojanin je bio i da... Inače sam malo počinio stravo, kad smo gledali za emisiju, pa gledam neke te stare stvari, Boga mi pokojni ovaj, pokojni onaj, mislim, ono, tako da već je to zanimljivo. Ali to su neki divni ljudi, onako, i ostaje trag, čekaj, u pokoji se neko, ali ostane ti tu negde, ne znam, tu je negde, otko znam. Tu je negde, tako i ovi ekipa što su bili tamo. Bilo je stvarno divno. Ja ne znam da li u tom Domu omladine se desilo ikad nešto tako slično, da je toliko prepun bio na sve strane, dole, gore, hodnici. Bilo je februar, početak februara, na Svetog Maksima ispovednika je bilo, 3. februar.
ali je bilo toplo vreme, bilo je jako nezdravo toplo, kad nekad doće do ovoj. I to je bilo toliko sad u stvari loša, sve su, preduslovi su bili loši, da se nabio onoliko ljudi, ono kad dođeš zimi pa s nekim kaputima, pa nije kaput, a unutra vrućina, mislim sve najgore što može. A vidim i one ostale fotografije što su, i tad se sećam, svi raspoloženi, divni. To je bio trenutak velike nade, te urbane neke generacije, ovih mlađe relativno, i nešto starijih ovih koji su već ranije osjetili neku privlačnost, vere i tako, i onda su tu se skupili, tu je bilo i mlađeg sveta i naravno, kažem, iskusnijih, ali bio generalno jedan... nada jedna u nešto da će to zaista neki preporod Srbije da ide u tom pravcu, da će to da se oplemeni i da... to je bilo... Tamo su završile se one jedne političke demonstracije pre onih sledećih i pre između u tom nekom preseku, između posle bombardovanja koje dolazi i neke daljeg razvoja i sledećih opet demonstracija i čuda i nekih krševa. I ali ja ne znam da se ikada pojavio neki takav pravoslavni časopis. Nada. Bilo velika nada. Bilo zato što se osetila energija ta neka, evo upravo što govoriš ti sad, da je to blizu ljudima, da je nešto što je ima neku lakoću s jedne strane, a opet kad u bini možeš da kopaš koliko hoćeš, ali, ti, ali u nekoj lepoti, u nekoj radosti se pojavljuje svedočenje. Tako da je to bilo... Ja se sećam tih masovnih strana, prelepe su, i tu se okupio jedan broj mladih, talentovanih ljudi oko tebe. To je na zahteve, tako je, eparhije Vranjske bilo. I svi ste bili različitih zapravo početnih zanimanja. Ti si došao kao reditelj. Naravno, 33 godine tvog života ti si u stvari bio... Kako ti kažeš, postoji onaj period pre Hrista i posle Hrista. Pre Hrista, pa da. Ali objasni to gledalcima. Pa ne, ali ja zaista to najiskrenije, smešno zvuči kad kaže, pa neko pita za nešto. Mislim, pošto ja nisam cvećka bio nikada, mislim, ono, tako da onda neko, a čekaj, ali ti si, ne znam, kažem, ja jesam, ali pre Hrista. Ja zaista, od trenutka kad sam prišao u crkvi, kad sam ušao u crkvu, to doživljam stvarno kao prelom. Zaista je to za mene pre i posle Hrista. Nije neki štos. Nije ovaj... Isti čovjek, isto to i ta neka sećanja ostaju i nekako je treba se pročišćava i čovjek se pokaje posle za ono što je nekad radio dok još nije imao ni svest o tome šta čini ili ne čini ili već nema. Ili opet nešto ostane neka lepa uspomena koju neće čovjek odbaciti sad, taj novi čovjek posle prihvatanja Hrista. A taj stari čovjek, to bi onaj, kako ti kažeš, na jednom mestu sebična nakaza. Za samoga sebe. Pa jes. Ili kažeš, hteo sam da prevaziđem te granice sobstvenog tog individualizma. Pa može, evo to da jedno i drugo je tačno. Ovo je, od meni je zvuči, zapravo jeste. Mislim, prosto egocentrik je jedan sigurno koji sad to još potpomogu tom umetničkom aktivnošću. Kad si kao mlad umetnik, to sve pucam, mislim. I onda, naravno, da posle toga kad je to sve prešlo, zanimljivo, ja sam mislio da se nikad neću baviti posle režije. Mislim, kako, šta će mi to? Ja sam ostavio to, ušao u crkvu, što kaže ono, ne. Pa da ću se zamonašim i ću se ženim. Zamonašim, ženim, pa na kraju prelomih, ajde, ženih se džakonicom nastom koji pominješ tamo u naslovu. Koja inače tada... Nije bila džakonicom, nikad su se ženili, nego kasnije glumica. Postala. Glumica je bila. Glumica, i to bila Vesna, glumica posle postala. Lončarević. Pa je krštena. Mitropolitna Filohije krstio baš tu u Norena. Gde? U Vavedenju. U manastiru Vavedenju. U Vavedenju krstio je Anastasiju, tako da je tad. Tu imala je tad već 20 godina. 20. A ti si kršten kao beba? Ja sam kršten kao beba, ali brate mili nisam ušao u crkvu, nisam imao nikakvu svest o crkvi, o svojoj crkvenosti, o veri, sve do te 30 i neke godine. Onda sam se priput i pričestio, priput, i onda je sve, priput zapravo ušao u crkvu i počeo da živim. Nekako me to navodi na tvoj prvi kontakt sa vladikom Nikolajem Velimirovićem. I susretanje u stvari sa njegovim delom i kakav je to uticaj na tebe ostavilo, ti pišeš o tome i to su toliko lepe, predivne misli. Pa da, vrati su ti iz ljubavi. Kad nešto voliš, onda nije baš to problem nešto ispisati. Kad nešto moraš da izmišljaš, onda moraš mnogo talenta da iskoristiš da to bude uverljivo, da bude u oku, samo iznosiš autentično ono što voliš i to onda to nekako teče. Ide. Da, vladika Nikola je... Eto, to je vrlo zanimljivo. Ja ni... Kasnije ga rekonstruišem. Znači, te 91. godine kad dolazi vladika Nikolaj, tad u stvari baš prelom dolazi kod mene.
On naravno uzrokovan i nekim događajima pre toga, to ratovi, čuda, šta se već deš, počinje nešto. Ali tada je došli su mošti vladike Nikolaju. Njegov dolazak je mene, to je bilo misionarski čin koji mene preveo ovaj, na neki način. Pritom, kažem, nisam bio potpuno svestan, ali to je, bukvalno tad se dešava. I ovaj, posle na fakultetu kad sam upisao, onda čitav vladiku Nikolaja, pa onda... Ali znam i sad, aj sad neki teolozi ozbiljniji, neki novi, savremeni, pa kao sad malo gurneš to, to je nekako popularno, narodski. A onda posle kad se taj krug ovaj napravi, kad to prođeš i to i školuješ se po tim, onda jedan put vratiš se Nikolaju i vidiš da je on u stvari teolog savremeniji od tih savremenih, samo treba znati ga čitati. Znači, kojim brzinom ga čitaš, kojim ritmom, u kom kontekstu kao tumačiš to sve što on piše i onda shvatiš da je on dubinski teolog, koji neverovatno popularno to uspeo da stavi, da je on pre svega genijalni pisac. On je genijalni pisac i govornik. Govornik fantastičan i pisac. I onda to tako od jedan put... Zanimljivo je, radio sam svašta. Radio sam, vladika Nikolaja, radio sam znači, jednu predstavu. Dve predstave čak. Jednu predstavu sa Petrom Božovićem, Dugalić je bio, bili su ovi... Milena, Milena Petrović, pa je bilo ovaj, kako se zove, bilo je igračka grupa, pa smo to pravili vrlo zanimljivo, inter nekako u teatru Kult tada, gde je Petar Božović koji je bio Nikolaj, on je bio u platnu i onda je na jednom trenutku izašao s tog platna, kao neki muzej u kojem je Nikolaj zarobljen, pa se oslobađa. I zvala se predstava oslobađanje. I onda iz tog muzeja izlazi i u kontekst sa svetom. I to je bilo vrlo ovako avangardno. Kako sam tad mislio da upravo da bi se izbjegla ta neka tradicionalni pristup Nikolaju, taj podrazumevajući, ah, vladika Nikolaj, pa ne, da se osjeti do koje mere on revolucionaran bio u svemu i svačemu što je radio, a jeste bio, i stvarno je bio onako, ne znam kako to nazvati, izvor svega svakakvih čuda, lepota, pa onda, poslije toga, dolazi na red film. I niti sam ja smislio da radim predstavu Nikolaja, nego su me tako zvali, kao što ti ne bi radio? E sad, predstava je bila, igrala se i tako dalje. Imala i pozitivne i ono, negativne reakcije, i neki su se tu nešto bunili, tamo ova neka građanska struja tu bila nešto nezadovoljna, ovi drugi su to, zanimljivo je bilo. Ali, posle nekoliko godina dolazi poziv da radim film o Svetom Nikolaju. Naime, ovi iz Berlina, Crkvena opština Berlin, otac Dragan i Dragan Mitrovski, koji je predsjednik crkvenog odbora, oni su... Otac Dragan Sekulić, jel? Dragan Sekulić, jeste, iz Berline, i Dragan Mitrovski. I oni su sad ono... Šta je bilo? Njihova parohijanka, koja je čerka Ljube Saračevića, predratnog bankara našeg uspešnog... I trgovca, dalje, da. Trgovca. Našla je na tavanu neku filmsku traku koja je tamo stajala na tavanu i vidi da je to, i na njoj piše otprilike da je to proslava sa osvećenja, da je snimak sa osvećenja crkve u Šilopaju koji je Ljuba, njen otac, podigao. To je blizu Gornjeg Milanovca, ali tako? Da, blizu Gornjeg Milanovca. I ona se seti da je tu bio vladika Nikolaj, da možda ima i njega tu na tom snimku. Da je bio i on prisutan, i on, pošto ona bila devojčica tad mala, i oni odu onda spet, to čitava sad da ne ulazim, davno je bilo, ali dobro, onako kad je Nikolaj u pitanju, opet sve i sad odmah i bilo nekad. I odveo specijalnu laboratoriju, zbog što je stara traka, da se to ne zalepi, da ovo pa nekako to obnove sredu, neka skupa procedura. I na kraju pogledaju oni svi zajedno film i stvarno ima Nikolaja. Nema ga mnogo. To je svašta ono snimano, narod, ovo, mislim, lepi su snimci, prosto lep film, ovako autentično svedočenje nekog tog predratnog, onako otmeno-seoskog varijanta, ali imaju tu vladike. Ili ne, vladika i naš Nikolaj. I sad gledaju šta će da rade s tim filmom. I on nešto, pošto je malo toga, a opet je šta da rade, nekako sad sam taj film, da li taj, nego ajde sad od toga da nešto rade. I onda, hoćemo da li imamo igrani film. Kako nemojte ljudi, igrani, to je mnogo, mislim, to treba puno para, treba ovo. A i ko bi glumio? Pa i ovo svašta nešto u tom trenutku nije baš bilo. Ali najmijem da napravimo jedan dobar dokumentar. I napravimo ljudski dokumentar, i oni stvarno budu fini producenti i sve to se organizuje. Ove sve naše poznate vladike uključimo tu neku vrstu odbora, oni dođu, krene to snimanje i snimimo taj film
snimao taj film, koji je bio, u tom trenutku je bio Nikola izložen neverovatnim napadima. To je bilo baš vreme kad su svi sa ove neke druge grupacije koja se ne osjeća toliko sklona ni crkvi, ni tradiciji, udri po Nikolaju, pa ne znamo, pa on je fašista, pa ovo, pa Hitler, pa neke gluposti raznorazne. I onda je bilo jako važno da napravimo ljudski taj film, da ga napravimo da bude ovako s jedne strane iskren. Ako je dokumentarni film i praktično žitije neko filmsko, da to ne bude sada dosadno, da ne bude strano, a s jedne strane da će bude iskren i emotivan, a s druge strane da ima dovoljno i tog materijala koji će da zapuši usta tim svim napadačima. I stvarno ga je bilo? I bilo je, Bogu hvala, mislim i onda je tu bilo, znači, eto, to svedočenje, kako je recimo to, kao, on je, ne znam, antisemita, vamo tamo čovjek rizikovao život, ono je jevrijsku porodicu ubacivao u Bosniju, dok je on bio sam, praktično u nekoj vrsti zatvorenje bio ograničeno kretanje, pa kao u Bosniji, pa može do Kraljeva. Za snimanje? Da. Obiđo smo pola Balkana i malo i u London smo išli. Tamo smo imali jedan od ovih biskupa, njihov... Jedan od najvoj, mislim da biskup Londona bio, ili mogu sad setim tačno što mu beše titula, ali bio je vrlo zanimljiv ovako i sagovornik, zanimljive reči. I on je, pošto je Nikoli tamo ostavio veliki trag i u Londonu, i onda je to bilo... imao je šta da kaže. I kako si ti zemljivo rekao da si, da si povremeno pozajmljivao svoje ruke, noge, ne znam ja? I ovo gde god, da. Ali nisi hteo da obučeš njegovu mantiju? Pa ne, to mi je nekako bilo previše. A ovo sam pozajmljivao zato što eto, to je, kad mi smo snimili film na osnovu fotografije uglavnom. Nikola je rađen sa jako malo snimaka statista i ovo, recimo... Kasnije kad smo radili film o Avi Justinu, onda smo imali scene sa statistima oživljavanja i čitave ovako rekonstrukcije događaja. A ovdje smo išli skromnije, ovdje, pošto imamo puno fotografija i bilo tih nekih filmskih zanimljivih materijala, kinoteke, to je taj period pre rata i malo posle rata. I onda smo, onda je bilo to ko šta će, neko mora da piše, onda se ja i pisao i koračao i bio silueta. Ište godine trebalo neku mantiju. Ajde jednu anegdotu. Vezano za, ima jedna zanimljiva vezana za vladiku Nikolaja i čuvenu cigaru njegovu. Pa to je, mislim, kad naši ljudi govore o svetim ljudima, o svecima, oni uopšte često zamišljaju to kao supermene, kao ljude bez mane, bez greške, koji su svemu perfektni, savršeni. Nisu. Ja sam upoznao nekoliko svetitelja u vremenu naših, bit će kanonizovan. I patrijarh Pavle, i mitropolitan Filohije, i vladika Atanasije sigurno će biti vremenom prepoznati, ako već nisu i sada u nekom trenutku. E sad, Nikolaj, ja sam imao taj susret potpuno lični s Nikolajem, toliko zalazeći u prostori u kojima je živeo, u dodiru sa stvarima koje nosio mantiju, koju, kažem, nisam te odobučao, bilo mi neprijatno sam kažu, ova sestra u Ljubostinji, mati, kaže, ajde, mogu bući slobodno. Kako mi je bilo, deće, nije baš. Nije neki maler, nije baš svoje veri, ali nekako deće. A Nikola, ono što ne može da stane u film, i što, on je bio, tako talentovni ljudi ne mogu da ne budu duhoviti. On je bio jako duhovit. I on je inače tamo raznorazne, kao krpio i raznorazne duhovitosti ubacivo, ali bilo je, sad kaže to, kaže mi, patrijarh Pavle čak imao malo i problema, on kakav je bio malo onako rigidan u nekim stvarima, i onda kao, pa ne može, prvi put kad se pričalo o kanonizaciji, pa ne možemo Nikolaja da kanonizujemo, ima još ljudi koji znaju da je on pušio. Kako je pušio bi se imao i... Kaže, e sad, ima za Nikolaja u nekim uspomenama, vrlo ozbiljan neki zapisi od čovjeka koji inače mnogi intervjue radio sa predratnim tim nekim značajnim ličnostima i bio u nekom pres birovu, posle i vlade i tako dalje. I onda je Nikolaja opisao, ima portret Nikolaja i tu ima par tih anegdota. Ima vrlo zanimljivih, sad ne možemo sve da pričamo, ali ova jedna je za pušenje, kad pomenu to. Kaže, neki prota, da li Valjevski prota ili ovo dođe i kaže, vladiko, kaže, vama je toliko sve dobro što radite, sve kako propovedate, kako pišete, i tako kako službu držite, kako sa narodom umete, to je sve dobro. Jedino što vam ne valja, to je to što pušite. A Nikola je pita, kaže, proto, ali ti pušiš? A proto kaže, pa naravno da ne pušim, po Bogu. I vidiš, proto, tebi to je jedino dobro. I to je. I on je inače kažem, ima tu, naravno, on je takva ličnost koja ne može čovjek da se ne zaljubi u krajnostima.
Eto, tu dešava se, nije on da kaže da je pušio, bio pušaš, kao što se danas zamišlja, pa se tamo, nego imao zapali cigaru tamo, amo, ponekad je puš, ponekad popije neko vino noću, stavi bokalče, pa sipa, da piše, da ostane budan, da mu drži energiju. Jednostavno čovek. A onda, da. Asketizam isto neverovatan, evo, kod monaha Kalista, recimo, mogu epizode da se nađu o tom enormnom postu, o tom, kako je on tu, i onda je on to, i to, svetski čovek, i doktor nauka, i Indiju sklapa, i Svetu Goru, i baš onako pravoslavlje čvrsto u srži, i opet širinu veliku, i kontakte s Englezima, i tako zaljubim se o Nikolaju. Posle dobijem knjigu da radim ilustrovanu o Nikolaju u ediciji Slave, knjiga ovih 16. I on postaje tvoj duhovni otac, ti tako kažeš, ali tako? Pa ja gledam kako, i to pazi, opet nisam ja za. Znači, nijedan put sve te posle, i još jedan put Petar je posle monodramu uzeo da radi o Nikolajeve, te neke, tako je govorio Nikolaj, smo napravili od Nikolajevih tekstova. A to je tek bilo posvećeno samo tako. I to je, i danas igra još uvijek. I sad je počeo da igra, govori da li na Slavi, valjda igra, ili bio na Kolarcu, i ovo, ne, sad više ni ne znam. Bio je i Kolarcu i u Slavi. I sad, znači, jedan, dva, tri, četiri susreta i stalno Nikolaj, ja se sve sa njim i stalno se osim kod da ga grlim neprikad. I moliš se. I nekako, pa naravno, i ja, đakom vladike Nikolaja, ja sam đakom vladike Nikolaja. I šta ću, i na kraju sa ženom, kažem, joj bre, mi da uzmemo ovo Slavu, nekako, Nikolaj nam ušao u kuću. I onda, ajde da uzmemo kao preslavu, kao drugu Slavu. Nama je Sveti Olimpije Slava, ovaj, Stolpnik, da, od nasleđena, ta porodična, ali evo sad dajmo i drugu Slavu. Taman, pošto ovo posne, ovo će doći uvijek negdje iza Vaskrsa, ove godine nije, ove godine je Sveti Nikolaj na Veliki petak. Ali to je retko se dešao. I onda taman da kao ljude skupimo i da Nikolaj, da bude Nikolaj tu s nama, da se nekako zahvalimo. I tako posle mi, znači, ušao u kuću, bukvalno. I to je zanimljivo. Nasledimo te ikone, nasledimo svetitelje iz ovog. A ovdje sam imao susret sa svetiteljem koga nisam dodirnuo, nije sad kao što recimo ovaj koji pominjem, Patrijar Pavle, Amfilohije, Atanasije. Ali sam ga negde stvarno sreo i nekako je on ušao u kuću, pa onda, kad je već u kući, on je naš zaštitnik još jedan. A inače su te vaše slave poznate, pričaju ljudi, da se tu vode veoma zanimljivi razgovori godinama i ti si onaj, u stvari, koji vapi, želi i to i čini, to je to opštenje sa drugim, razgovor, pa danas to radiš i putem interneta, Facebooka i tako dalje. Znači, za tebe je u stvari to opštenje sa ljudima izuzetno bitno, tako? Pa ne, svima je bitno, mislim, nego kažem, to je, da, nema, možemo upadnemo u zamku i da pomislimo da mi smo jedinke i mi smo tako individue i svako za sebe nešto može se prepravlja, kvari, vamo tom, a ne, mi smo sve u odnosima, mislim, sve u odnosima. I tako da, opasno je zatvoriti se na bilo koji način. Obrađuješ mnoge teme, propovedi i duhovni čet, Facebook, knjiga, propovedi i duhovni čet. Meni je bilo jako zanimljivo to da čitam. Nešto za usput, otac Nenad Ilić, offline besede. Ti si izgradio kao neku... Da, namjer ubacate, pošto sam ja inače strastveni branilac ćirilice, ali onda po neku englesku reč nek bude original, ono je latinično. Da, imaš kombinaciju zapravo. Kombinaciju, da se zna, brate, ako je na engleskom, piši latinicom u redu, ali srpski, brate, se piše ćirilicom. I drugo što je taj jezik tako sad je postao kombinovan, ali onda namjerno malo kao neka vrsta ironije. Ali šta je meni bilo bitno, recimo, zašto sam ostao na tom Facebooku i kao neku drugu službu sebi u nekom trenutku preuzeo. Sad već malo manje tu sam aktivan i već, što kažem, vreme, puno vremena i prošlo. Ali jednom periodu baš je bilo baš aktivno, zato što je to dobar trenažer. Ljudi tu, s jedne strane, oni kažu ono što ti ne bi rekli u lice. I drugo, ima u komentarima komentara, pa se to razgrana nekad, kad sam mogao da stignem, pa da odem negde gde vidim da je neko preneo, pa da neka komunikacija se obavlja. I onda čujem iz prve ruke šta ljudi misle o meni. Dosta groznih stvari može da čovjek o sebi. I onda je baš onako te napljuju, a to nije loše, to je duhovno jako korisno. A te, sad opet si me naveo. Znači, na onu molitvu za neprijatelje vladike Nikolaja koju pominješ ovde, baš u ovom duhovnom četu, gde kažeš da ti je to jako važno i da su ti neprijatelji mnogo više pomogli u životu, ali tako?
Pa nisu mi više, kako kažem, nisu pomijenili. To Nikola je kaže da su mu nekretili. On je to ovdje, ali Nikola je Nikola. Ali ti si njegov duhovni sin. Ja zaista, ali su značajni. Ono što nekako gledam u tom procesu sazrevanja i mislim da je, kada je duhovna ta dimenzija u pitanju, duhovni pogled na svet, ono što se razvije i gdje čovjek može da zri, to je u stvari to vreme reakcije. Paradoksalno je, znači, mlad čovjek, ako ga neko uvredi, povredi, treba mu neko više vremena da oprosti, da sažvaće, da shvati, da ovo pa da ovo. Ako čovjek napredu i ole, ako zri, mislim prosto, on onda skraćuje to vreme. Onda skraćuje to vreme. Naravno, idealno je da to malte ne u trenutku. U trenutku da te neko vređa, ti kažeš, uf, super, baš sam se bio nešto uznao, baš sam pomislio da sam nešto mnogo značajan. Fino me je lupio u šamarčinu, pa da je, hvala ti, brate, što me odvali. Hvala ti, sad bit će mi nekako lakše i ovo. Jeste, kažem to, s jedne strane. S druge strane, mi smo zaboravili da razgovaramo. Ovdje godinama se ne kultiviše razgovor. Mislim, evo ti ovo što radiš, ove tvoje misije i to i uporno si u tome i baš, što kažeš, stojiš i onako neki stolplički, nema ona staje sa svojim anđelima, ne prestaje. Ali umeće razgovaranja, umeće slušanja, umeće ovo, to smo izgubili i to je dosta politika uradila to. To je prosto krš jedan, mislim, neprekidni koji se tu dešava, loše komunikacije, nekih svađalačko, crno-belih varijanti. I ne samo, naravno, i onda cijela ta medijska situacija kad se pogleda skandalozno, senzacionalno, ono, i to sve vodi tom crno-belom. Ljudi nemaju prilike da pričaju normalno. Ili se brani ili napadaju, ili se brani ili napadaju. Nema ako se ne slažemo u stavovima, vrlo teško mi možemo da napravimo konstruktivni sukob, na primjer. A to si ti pokušao da uradiš? I upravo to je bilo. I onda nema veze, nek se mi razlikujemo u stavovima, nek se razlikujemo ovako. Ali si uveo neka pravila, ipak? Pa dobro, moraš, znaš, ti znaš samo kako ideš, kad si neki tu moderator ili ovo, moraš neka pravila da... Tako da je to bilo vrlo zanimljivo. Povremeno sam neke ankete vodio i tako da je to bilo zanimljivo isto. I ubacio si u knjigu i komentare, neke, programe. U ovu prvu, da. Da, i to je zanimljivo tu, evo, recimo, meni je bilo zanimljivo Darko Đogo, je li tako? Jeste. Sveštenik koji vrlo zanimljive komentare ima, redovno te prati. Bio, on se isključio, poslije on je bio na Facebooku aktivan, pa i on je to kao misiju neku, kao obavezu svoju isto osetio, pa među vremenu on nije. A ko je prvi počeo? On je senzibilniji vjerovatno od mene. On je senzibilniji. Teže je podnosio neke te stvari. Da. A ko je prvi počeo? Ti ili tvoj Bogdan? Sa tim mrežama i... Ja, kako mi... Ti si, znači, ugledao se na tebe. Pa nije uvijek ugledao se. Koliko ima, prepoznaješ neke svoje osobine u Bogdanu? A kako ne prepoznaje? Pa ne mogu ljudski ni da ga grdim, mislim. Mislim, sad već i matoš nema da ga grdim. Nego, mislim, kad vidiš ovo, ne mogu se sad... Ne mogu, uvijek mi sme... Uvijek se pomislim kao ta foliraža roditeljska, kako možeš nešto... Čekaj bre, sad ti si sebe. Ne mislim, kao u ovoj varijanti, da pričaš sa detetom. Drži u glavi to kakav si bio u njegovom vremenu, probaj da sve vreme pričaš i sa sobom u njegovim godinama. Drži i njega pored, znači, onda ne pričaš samo sa detetom, nego pričaš i sa sobom u tom i onda ćeš drugčije da pričaš. Nemaš prava da se praviš tu nešto sada kao veličanstveni, Bože gospode, sad ja ću iz neke pozicije, ja sam šokiran ili ma nemoj pustiti. A jesi bio šokiran u nekim trenucima? Znaš šta, sa onda ostalom decom ne previše, Bogdan je uspevao obovalo i kasnije da mi ovo to... Pa imali su, kad su bili mali, imali su svi da me nešto malo... Aj, nisam šokiran. Možda, kad kažeš baš šokiran taj termin, možda nisam nikad bio baš šokiran. Bilo sam povremeno zabrinut ili nešto što ne volim. Mislim da je briga jako loša. To je jedan parazit, strašan, mislim, briga je nešto, to se akače duši, to daje čovjeku neku iluziju o ozbiljnosti, dostojanstvenosti i odgovornosti i veličini, jer za Boga brineš se. Mislim, u Evanđelju piše i svako normalno će ti reći, ne možeš brigom ništa, nećeš učiniti nikakav pomak. Ne možeš jedno dlakat izrasti na glavi od brige, mislim, briga, pa sad kao jedan put ću opet da vratim onaj žbun od kose koje sam imao. Pre 100 godine kad smo snimali onu emisiju, ne može, ne ide tako. Tako da, ali kažem, taj parazit brige, i to i uvijek sebe, moram priznati, prezirem
kad registrujem da sam imao period brige. Ali si se uključio i kad on to poželi, ti pomogneš, ti razgovaraš? A mislim, ne samo kad poželi, nego kad mislim da da. Kad misliš da je potrebno? Ne, ovo da rado pomažem, a ne bre, da ti kažem, to je krpelj bre, nije to moći se, ne, da, ne, pušta dok on ne ostvari svoje, tako da ni, što se tiče tih, uglavnom. Kad sam te pitala, da. Ma da kažem, u jednom trenutku, onda kažem, vidim da možda deci to znači da vide i rodite, da to ovako, i stvarno izgleda da je imalo smisla to povremeno. Kad sam te pitala šta Bogdanu znače pare, ti si mi rekao isto što i meni, samo ja ih nemam, on ih ima. To mi je bilo zanimljivo. Najjednostavnije, da. Znači, nemaš taj, tu bojazan da taj, ta đavolja stvar. Znaš, kako ti kažem, ta prezum postoji, ne mogu da to, nema nikog garancije. Ja ne znam, toliko sam makar naučio u životu, ti veliki sistemi su vrlo opasni i čovjek, kogod pomisli da može sam da se izbori protiv tih sistema, to je uvek opasna na ivici gordosti, na ivici nečega i neopreznost neka se javlja. U smislu, neću, znam ja, sistemi kao što je moć, kao što je politika, na primjer, oni su dosta jaki. Ja sam uvek bežao odatle. Kako priđem nekom da me neko kooptira u neku političku opciju, ja sam, samo da pobegnem odatle. Nisam, ne volim da imam moć ni nad kim, niti da ima neku moć nadamno. A koliko je ovo vaspitanje pravo? Pare su isto to ti si vrlo blizu tom istom sistemu. Znači, to je... E sad ja moj način bio da u stvari pare stalno budu negde u zadnjem, a njemu nasuprot, njemu su to igračka, on to voli, on pravi od toga cirkus, ali opet vidim kako se ponaša njima da nisu mu krvotok, hvala Bogu. Koliko je to pravoslavno vaspitanje uticalo na tvoju decu? Da li imaš utisak da su oni i danas u tome? Sad pa ja, da li uopšte postojalo ikako pravoslavno vaspitanje u našoj kući, to je drugo pitanje. Ja kad vidim nekad, ja se prepadnem od onoga što ljudi pričaju da je pravoslavno vaspitanje. Ja nekako pomislim se ja previše blag i ja, zahvaljujući svojoj toj slobodarskoj, isto, to je, eto, ja imam neke, možda neke male paradokse u sebi. Ja, s jedne strane sam jako slobodarski nastrojen, potpuno anarhično, a s druge strane sam veoma tradicionalno. Znači, imam i konzervativno i to, znači, ja sam nekakav konzervativni slobodar, ne znam kako bi najprije... Ali onda, ti si pre svega umetnik. Kažem, ta sloboda mi je jako važna i onda sam s decom uopšte u njihovom vaspitanju stalno vodio računa o tome da ih ne pritiskam kad su porasti. Mi kad smo to radili, tu prošlu emisiju, oni su bili malecki. I naravno, podrazumevalo se do nekih godina, šta tu imam, idemo svi u crkvu, praznik naravno, nedelja, idemo... Ali kad dođu neki pubertet, kad dođu neke godine, kad već počnu sami da se ritaju, da odlučuju, nisam uopšte ih pritiskao nikoga. Kad dođu praznici, onda ipak na neki način, indirektno, ali ne ono, ne morate ovo, nego nego. Uzdajući se s jedne strane u to da će, kad im zatreba u životu, osjetiti to što je, što su taj dodir, intenzivniji dodir s Bogom koji u crkvi nekako imaš, imaš ga svuda, naravno, i svuda je moguće, ali tamo sa tim zajedno ljudima, u liturgiji, u nekim mističkim, nekim tim događajima, da će to onda biti korisno da imaju da se prigrle, to je da ga uhvate. A ne da forsiramo i da se to eventualno potroši, da kažu, jel, onda više nema ni odakle pomoći. To pod jedan. Pod dva, mislit će da, pošto je kod mene, stvar, orijentacija je potpuno ljubav u pitanju. Nije nikakva ni pamet, ni ovo, nego, brate, volim. Volim Hrista, volim Boga, volim crkvu. Ja mogu i da kritikujem neke stvari crkvi, ovo, kao što često sam i radio, a to ne znači, to je kao kad kritikuješ nekoga iz decu, majku, oca, porodicu, familiju. Pa nekako, mislim, niko nije tu savršen, imamo pravo da se... Ali voliš. I to sam da oni... isto idu ljubavlje. A što se tiče vaspitanja inače porodici, ja sam ubeđen da ne postoji to vremeno, da ne postoji nikako drugo vaspitanje sem primjera. Da jedino vaspitanje koje deci mi prenosimo, koje uspešno prenosimo, nije ono što će da im pričati, nije ono, nego primjer. Budi, radi ti tako nekako, probaj da budeš u odnosu sa svima kako ti misliš da treba, pa ako je to dobro, deca će dobro. Ako nije dobro, deca će kažu... Možda da koriguje, možda neće potpuno se odbaciti. Ili će prihvatiti tvoj model, pa ga nekako drugačije, ili ga... Ali to je rizik. To mora tako da... Po meni mora tako da ide. Jer ostalo sve vodi u neke čudna potencijalna zastranjivanja, to da neki pritisak, da previše nekog pravila,
nekog teksta. Jeste su ga prihvatili, jeli Saveta i Pavle, vaš primer, s obzirom da su uplovili u bračne vode, ti si postao i deda umeđu vremenu, imaš Dušana i Sidoru. Da, imam unuka. A to je najvažniji status, ja mislim, biti deda, je li tako? O, deda je fenomenalan status, mislim, to je. Jel ima bolji? Carski. No, to je to. I onda ono što ne stižeš kao roditelj, da prosto stalno si previše posla i tako dalje. Sad, ne, znači, sad ima neko posla, ali nema toliko kao, i te nema obaveze prvenstveno. Nego povremeno si, pa ti pomogneš, pa se uključiš, pa prošetaš, pa ne prošetaš, pa se nađeš. Ali to je sve ipak mnogo... mnogo slobodnije. Sa mnogo manje te neke obaveze koje roditelji imaju, odgovornosti koje ipak opterećuju onda roditelji, malo im smeta da uživaju. Oče, Nenade, sačuvali ste porodicu za sve ove godine. To nije baš tako čest slučaj u današnje vreme. Kako? Bogu hvala. I tako i kako kažem, Bogu hvala, tako i mislim. Pa tako nekako, Bogu hvala stvarno. Mislim, to je... Ponekad pričam sa Anastasijom i onda ona se seti kao tih svojih godina. Ona kaže, pa pitanje je da nisam u Boga poverovala, da li bi... Olako sam potpuno taj model porodice u kojoj žena, ono kako kaže, ne znam, muž se podređuje ženi, žena mužu, a muž je glava porodice, a opet ako se ne podređuje Bogu. I ako u tom nekom najjednostavnijem ovom patentu ne postoji neka vrsta podređivanja jedno drugom, a ja iskreno rečeno ne znam kako to može da bude podređivanje jedno drugom ako nije Bog taj koji je... Na prvom mjestu. Na prvom mjestu, koji tu sudi, koji je zaštitnik i koji je neko zbog koga se ja zapravo podređam. Inače, šta sad to znači? Mislim, podređaš se nekome ko prolupa u nekom trenutku i onda si ceo život sebi upropastio i napravio si glupost. Ako se podređuješ nekome, Boga radi u njemu. U svakom od nas je Bog. I ako mi naučimo da gledamo Boga jedni u drugima, onda mi naučimo se ljubavi. A ostalo nije ljubav, ostalo je naša potreba. To se u teškim situacijama registruje ili kad čovjek ostane sam ili vidi se šta je tu najbitnije. Znači, videvši Boga u drugom, onda mogu da ga volim. To ne znači da volim savršenje i da kažem on je Bog. Ne, ne, ne. Nego vidite, ima to jezgro Božije, ta ikona Božije u svakom. Sad ima i mana, ima te mane, onda sad kažeš, dobro, ajde. Znaš da su mane, ne prežini, nisi toliko luda, ne vidiš mane. Ali to je nekako zajedničko uzrastanje, zar ne? Jeste, jeste. I to stvarno gradi. Brak je još uvijek najsavršeniji, u stvari, aparat za ljubav. Mislim da ne postoji, niti će moći, nisam siguran da će moći savršenije da se nađe. Previše tu stvari koje se sklapaju u braku od tih nekih i telesnih, i psiholoških, i socioloških, i sve to zajedno se tu svrti, a opet kažem, mnogo ti je blizu taj drugi. Nije ono kako kažu, bit će dvoje jedno telo. To je, bit će jedno telo, znači nije to mala stvar. Biće dvoje jedno, znači ako ti jedno telo sa nekim tu oko tom nekom pravom braku, još tu, ako je porodica, pa još i deca ima, pa sve to zajedno se učvrsti, znači ti tad tek možeš u stvari da znaš šta je ljubav. Ali vi ste ostvarili još nešto što je jako zanimljivo, a to je da zajedno radite i da stvarate. Imate toliko zajedničkih i projekata ostvarenih, to je tek posebna priča. Kako beše ona knjiga, Tajanstveno putovanje, ali tako? Tajanstveno putovanje, da li je to bila prva zajednička ili... Ne, pa radili smo na Iskonu, dobro, ali kao to je drugo, to smo radili kao tim na Iskonu, ali ovo smo baš zajedničko autorstvo imali Tajanstveno putovanje kao knjige. Da, to je ispala vrlo lepa knjiga, to je... To je neka čudna vreme, to je bio početak, znači to je Bane Gojković iz Platoa, njegova ideja i on je tu gurno da se radi. I međutim, bilo je taj rani period, to je odmah kako je uvedena veronauka i onda je bilo to još uvijek tako formacijski gledano više, čekaj, to ne može tako, pa dobranci upali pa kao knjigu, koliko god je ona dobra. Nego postoji vladika, on će da napravi, pa će vladika, bez ovo što te knjige nisu valjale ništa, ali godinama su se vukle tako po školama. Veronauka, kaže Anastasija, ona voli više obrazovanje u veri i ona je to radila, tako i u Vranju i kasnije, i ona peva u horu, sećam se da je onu decu učila pevanju. Tako da nastavila je u stvari da se bavi vrlo aktivno jednim delom i na neki način i tim nekim svojim poslom. Ta gluma je došla do izražaja u tom njenom radu i tekako je koristila.
osim taj osnov, mi smo, ja kažem, negde napišem, pa onda kad imam potrebu neka biografija, onda živim sa suprugom Anastasijom, sa kojom imam četvoro dece i 16 zajedničkih knjiga. Pa to nije mala stvar. 16 knjiga smo uradili zajedno. Te slave, najviše tih slava, Tajanstveno putovanje, pa onda Brojanice, neku kao vrlo zanimljivu isto dečiju. Dve dečije smo radili i ove za odrasle, ove slave, kod Svetitelje i Hriste i Bogorodicu. I pomenuli smo film o Svetom Vladici, o Lavi Justinu, koji je tražila tako naša divna Mati Likerija. Legenda prava. I taj film je takođe, videla sam te u onoj njegovoj radnoj sobi, hvala Bogu, evo i ja sam bila tamo i ono je stvarno impresivno sedeti za onim njegovim stolom i gledati one njegove knjige i radove i sve stoji onako kako je on zapravo i ostavio, jer to one sestre, monahinje i Mati Glikerija tako čuvaju. Tamo ne može svako da uđe. Ulaze samo oni, kako kaže Mati Glikerija, ste bili na liturgiji? Hoćete tek tako tamo da uđete? E pa ne može, ne može svako. Tako da i taj film zaista veoma važan. Ti si imao ideju i želju da napraviš i film o Patrijarhu Pavlu, i na kraju se to nije... Nije film, to je bio multimedijalni... Multimedijalni projekat. Projekat, multimedijalni CD, kad su bili u modi ti multimedijalni CD. I to je divan Srba Marića, naš divan iz Nemačke, znači čovjek koji je tad svoju ušteđevinu u stvari uložio u to. Pa za koji će nekim potpuno administrativnim birokratskim zadrškama nije na kraju izašao film, odnosno taj multimedijni projekat koji je gotov. Ali imao se stvarno tu fantastično... Bio je jako strog prema tebi. Bio je jako strog prema tebi, Patrijarh Pavle, ali ti imaš mnogo ljubavi za njega. Pa imam, naravno, kako ne bi imao, mislim, za Patrijarha Pavla. On je tako, dan gubio sa mnom, raspravljao se silno, imali smo mi svoje ove... Jako je on bio tu, nije mogu nikako da osmisli to, kako ja to sam, pa dobranac, uletu u crku, tamo sam živao, kako je kako, tamo neki reditelj po gradu, pa sad dojedan po tu crku, nisam baš bio u profilu, predviđenom profilu za ulazak, tako da nikako to nije mogao da stvari, to je moj te prethodni život. Ali smo puno imali nekih kontakata i puno smo i pričali i raspravili smo se dosta, to je zanimljivo isto. Imaš ono kao u familiji, pa se s nekim raspijaš da se voliš. A sad sa velikom ljubavlju o njemu govoriš. Pa volim, pa kako ne bi, mislim, ono, vidiš, kako kad osetiš, bez obzira na to što, čak sam bio nekad i povređen, kako on to tako meni, kako može ovo, kako ne može ono, i on sam je nekad se ljutio na mene što sam ovakav ili onakav. Ali sama činjenica da je on toliko vremena sa mnom gubio, da je toliko hteo da se nešto raspravi sa mnom, on tvrdoglav, ja tvrdoglav. To je bilo nekako baš dirljivo i lepo i osetiš onda stvarno na kraju da je taj čovek, da mu je Bog bio sve. Sve. On može, i on nije savršen, kao što je Nikola je bio. Kom je on zamerio što je ga tako upušio, pa nije mogu. Nije on nije bio savršen, ali on je isto svet. Sveti su ljudi, oni koji se dovoljno otvore za Boga i kojima Bog stvarno bude sve u životu, koji se rukovode Božim putevima. On može da ima, svetitelj može da ima i razliku između sebe, ovak malo strožiji put, blaži, neko je blag, neko je strog, neko je ovakav. Nema tu pravila, nije to neki šablon, pa kaže, ovo je svetitelj, znamo. Ili sad, ne znam, sačekajmo da vidimo da će da budu netruležne mošti, da će da bude mošti, da se popada, bude kao nije. Ne znači, nije svima datno, zašto bi svaki svetitelj morao da bude tako? Kod je to sad presudna činjenica. Nekako uvijek se ta neka ritualno-magijska svest ubaci u procenu toga ko je svetitelj, ko nije. Čekaj, koliko čuda je ni bilo, da li je bilo čuda, nije bilo čuda. Jesi ti bio svedok čuda? Ja sam bio u mom slučaju svedok nekih manjih čuda. Ja ne znam, a tu, da li sam im pričao prošli put, ne znam, to je bilo dosta davno. Jedno najpočetljivih mi je to kod Svetog Vasilija Ostrohog, kad sam vodio rusku neku ekipu, bio sam prevodilac. Davno mi je bilo. Bio ruski patrijarh u poseti, onda je ta ekipa koju smo obilazili po Srbiji i po Republici Srpskoj, razna mesta, i onda na kraju trebalo da dođu u Ostrog, i ja sad sa tom ekipom idem pre ove glavne kolone,
kao, pošto imali smo neki sporiji ovaj kombi, pa ne možemo stignemo i u Trebinje i ovo, nego ćemo ići samo odmah u gore na Ostrog i čekamo tamo, on uluja se sprema, počinje neki vetar, i gore, Kaluđer, neka riđa brada, vamo tamo nešto, idemo, idemo, otkrivo, možete, nije, hoćemo, ne, nema, kad ovi dolaze, ne dolaze. Kad je otvorio kivot sa Svetim Vasilijem i kad je zapevao, evo, to šta se desilo sa svima, dobro, meni otvoriš mi se nebesa, ali ajde, ja sam tad još uvijek onako u tom nekom zanosu relativno svežeg obraćenika. Ali ovi svi Rusi, jedan je bio politički orijentisan, jedna rediteljka je bilo tako više, imala je versku kao neku podlogu, jedan je bio komunista pravi, ono još uvijek mešana ekipa, svi su doživjeli takav lom i prelom da je to bilo fantastično. Čak i vozač, onaj koji je kao posle, naš vozač koji je bio neki mangup, ko je on? Dajde, pročitam nešto o njemu, ne, nije ništa znao. Kad se prolome tako nebesa, tako se desi i okolnosti, a sve tekako filmski sa sve tim olujnim nebom, sa nekim vetrom, da se mi sakrijemo kod Svetog Vasilija, pa imam raznih manjih čuda nekih sam ovaj, ali ja nekako mislim da nikad nisam ni sklon da jurim ta čuda, iskreno rečeno, ni da ih jurim, ni da ih nešto pamtim, ni da nešto preko njih čak i svedočim. Čak i kad se zasnuje neka priča. Zato što, više ovo kad pričam onako, više kao neko svedočenje filmsko, zanimljivo, kakav prelom u ljudima se dešava. Zato što ta orijentacija nam kvari ono važnije, to je da stvarno sve što je stvoreno, i prirodu, i ljude oko nas, ne doživljamo kao čuda. Pa sve je to čudo. Pa kako čovječe gledati drvo? Pa gledajte semenke, pa izraste. Pa ja sadio u selu tamo, sadio bre one neke sadnice sa pokojnim Tihomirom stricom i sadili, to bile šibljičice. Sad su tu ogromna stabla sa nekim, veće čudo nego moje dete mi ispade, ogromno, šta je bre ono, mislim, ljudi natkriva me ovoliko. Gledaš, pa oni gledaš ti neki list, pa nešto neke životinjice, pa kakva čuda, pa gledaš svakog čoveka, kakve promjene se dešavaju na bolje ili na gore, ili već, ali šta se tu, kako su tu kosmosi se vrte. I sad izgubiš taj osjećaj zbog toga što juriš neka čuda sam. Šta sad kao čudo? Čudo nije dokaz ničega, mislim, čudo je samo jedna od pojava, opet, neće kod svih svetitelja biti, neće biti isto, neće biti kod Svetog Vasilija, kod Svetog Prohora Pčinjskog, kod Svetog Nikolaja, kod Svetog Ave Justina. Ne, neće biti isto. Zašto je bilo isto? I uopšte kažem, čuda razumem, sve razumem. Razumem i da ljudi to ovo, i da im je to nekako raje, i da mnogi ljudi se prelome, i da ima misionarski značaj ovo, ali ja lično stvarno, kažem, ne želim. To je kao da hoćeš da gledaš u jako svetlo previše. Da izgubiš, ne možeš da vidiš nijans, ne vidiš lepo fotografije, ne vidiš slike, ne vidiš ovoga ako buljiš previše u jako svetle neprike. Koliko je umetnik gušio sveštenika? Jel ga je sputavao? Pa ne znam da ga je gušio, mislim, pa oni su dosta dobro sarađivali. Dosta dobro sarađivali, nisu imali toliko loma. Znaš kako, u Vizantiji je postojala termin jedan za asketizam, za asket, kad ovako to, evo sad smo u velikom postu, pa sad to je apsolutno aktuelno, to nešto radiš sa sobom, pa nešto ide, pa se moliš, pa postiš, pa se okrećeš Bogu, malo gurneš ovaj svet realni sa strane, da bi se više otvorio Bogu, iskoristiš neki period. Sad kad su ovi askete, ovi pustinjaci razni, to je, znači, ceo život oni okrenuli, zato su nas fasciniraju to, kako to sve ide i da je. I sad, kaže, kako su to zvali Vizantinci? Umetnost nad umetnostima. Znači, umetnost nad umetnostima da sebe oblikuješ prema Hristovom modelu, sebe kao materijal, vrlo dragocen. Pošto je rečeno, svakome od nas najdragoceniji materijal smo mi sami, ne bismo toliko drhtali od svake operacije, čuda, da li ćemo umreti, nećemo umreti, bolest, zdravlje i uopšte šta će biti. Strahovi i nade i šta god hoćeš. Znači, i sad, umetnost nad umetnostima, znači od tog dragocenog materijala oblikovati prema Hristovom obrazu nekako, a ne opet imitirajući, pošto Hristos je dovoljno obuhvata se sve, mi svi možemo stanemo u njega i dalje ostajemo svi po svom karakteru. Ne znači da ćemo imati isti stil pokreta, govora, bilo čega. Ne. I dalje ostajemo potpuno različiti, ali oblikujemo se prema carstvu nebeskom, prema onome kako nam je
ta ikona Božija u nama sa specifičnim našim darovima, specifičnim bojama, specifičnim oblicima. I onda mi sebe oblikujemo i tako, kažemo, onda je bilo prepoznavanje svetih, upravo to, ovaj se napravio jako dobro uspešan umetnik. Gde u pozorištu imaš ljude koji se posvete bavljanjem pozorištem i on će da ispadne odličan glumac. Ima nekog ko ne ispadne dobar glumac. To isto važi i za manastire. Mislim, posveti se jedan i postane svet i koristi, kad kažem svet, upravo to useli dovoljno Boga u sebe, dovoljno očisti sebe da Bog deluje kroz njega jače nego kroz neke druge ljude. Čini lepotu i zadovoljstvo i zdravlje svima oko sebe. A neko ne. Neko se tu gagrica napravi, on tu pravi spletke u manastiru, iako je kao Kaluđer, dobar čovek. Znači, a svakome od nas, bez obzira da smo u manastiru, negde je ponuđena varijanta da se bavimo tomu, da nekako to sa sobom, kako imamo da potrošimo život. Pogotovo kad dođe od mlade godina, a zamisli se kad dođe neko u stare godine, u starije godine. I onda, kaže, pa ne, ali ja nema ništa, pa ode čovjek u penziju ili nešto, pa onda nema, onda ide samo obrazi lekare i čude. I sad nešto, ja boli me ovo, boli me ono, ja, pa ne, a ti piješ one leka, ja pijem one, ja, gde ima da se kupi jeftinije, ja, ne, i tako nekako, kao se samo čeka da se zagasiš, to tako produžava se priča. Kako nemaš šta da radiš, čovječe, pa tad je najbolje, mislim, tad imaš kao malo više mira, više slobode da možeš da angažuješ snage, da će to biti u tom, nema tu obrasa, da ću nekom klasičnom, kao malo više molitve, malo ovoga, ali kako činiš drugim ljudima, kako misliš drugim ljudima, ne samo kako činiš, nego kako misliš, ako u mislima pobediš svoje neke kisele, gorke varijante, nego pronađeš dobro u nekom, amator si, ne možeš više ništa. Ostaneš ono, ležiš u krevetu, evo kao nepokretan, šta, ne može, evo ga, jedan. I dalje radi, i dalje pravi tu ikonu. I onda ne umru svi isto. I to je najlepša tačka, bila najvažnija tačka. Kako, mi slavimo sve svece po trenutku upokojenja, a ne po trenutku rođenja. Tu je kako završiš trku, to ti se boduje. Sjetila sam se Radovana Bigovića, sveštenika našeg dragog, koji je govorio kako bi volao da napiše knjigu o tome kako je ko živeo, kako je završio život. Eto, to je recimo zanimljivo. Da, i to je Božja pomoć. Mi ti i ja, evo, već sa ovim godinama možemo da pratimo to kako je ko i šta govorio i kako je ne završio, ali kako živi danas posle mnogo godina. I to je najlepše, znaš, što ne može to, nema toga. Znaš, on to sad, svaka novine, svaka ovo će časopis, da to nekako biti najbolji od sebe, samousavršavanje, ali to sve bez Boga ne može, mislim, to je najlepše od svega što ne može ni da se pogordiš. Ako ti misliš da si tu nešto uredio, nisi, brate, nego ti, Bog ti je dao, to jest, Bog je to što će biti dobro napravljeno, samo tebi da čistiš. Pa ako si tako dosadno da čistiš to sa sebe, stalno tu neku štroku i to, i da se opominješ da, eto tako, ne osuđuješ ljude prebrzo. Da ne znaš nikoga, pa odmah znaš da ne valja ništa. To je kod nas specijalnost u našem narodu. Ma nemaš pojma, on je takav i takav. Odmah nakrpiš ga iz sve snage. Pa čekaj samo to, obuzdaj, pa koliko ćeš sebi dobro učiniti. Slušajući te, imam utisak da tek sad počinje život, evo, u ovom trećem dobu. Tako to deluje kada tebe slušam. A i zašto ne bi bilo? Pa nije, naravno, mislim, nije, šta bi to značilo, mislim, to je, pazi, ja sam živeo, dugo sam živeo sa babom i dedom. Ispratio sam babu i dedu. Su roditelje, živeo sam blizu, ne u svim periodima, ali sam bili stan do i onda sam i njih ispratio praktično. I onda, dobri ljudi, dobri ljudi, i jedni i drugi, i baš dobri ljudi, onako kao. A onda sam gledao šta je njima još, šta bi još mogao, i tako računom, moje deca treba, možda će to gledati mene, pa će onda vidjeti šta meni fali, šta bi ja mogu da dodam. Tako i ovo, oni su možda previše se upacivali u te, ovi su bili lekari, pa je to bio zakon nad zakonima. Zdravlje, merenje pritiska, čuda, vamo tamo, strogo držanje propisu, i istina, uspešno su to uradili, poživeše, Boga mi otac 94, ove, majka blizu 90, ali ali kažem, na tu dobrotu, ako ima se doda još ta neka kreativnost, da te godine poslednje, stvarno čovjek treba nekako potrošiti suvislo, smisleno.
Kad si već pomenuo da... A ne, kao veštačko rastezanje života samo da bude. Roditelje, ovaj, mi smo ih pomenuli naravno i u ovom uvodnom tekstu, međutim, mi smo pomenuli da ne treba mnogo dugo, ali sad ću da kažem, pradeda po ocu Fidan, tako? Jeste, mislim, meni je prvo bilo jako zanimljivo da ti vodiš u stvari poreklo ovaj, iz plemena Mijaci iz zapadne Makedonije. Taj pradeda Fidan je radio kao fasader ukrase na Narodnom pozorištu, a deda Biso, pošto imamo fotografije, zato to čitam, uspešni preduzimač, bio je prvi u familiji koji je porodicu preselio u Beograd. Jeste, oni su bili pečarbari, svi oni koji živjeli tamo u planini negde i to isto siromašna sela i onda su išli u Beograd, radili uglavnom kao zidari, drvoresci bili jako uspešni, oni me, Sveti Jovan Bigorski manastir doli, to su drvoreze, isto su Mijaci radili, to je njihovo zanatlije, pa valjda, znaš, kad nemaš mnogo zemlje da obrađuješ, moraš nekim zanatom da naučiš da se baviš, pa onda... Deda po majci Vitomir, koji je kao mlađi sin preživao prvi svetski rat u kome su stradali pradeda Sreten i dvojica dedine starije braće, Čedomir i Ljubomir, radio je prvo kao učitelj širom Kraljevine Jugoslavije, yes, da bi se pred drugi svetski rat zaposlio kao nastavnik matematike u prvoj muškoj gimnaziji. Da, to je na kraju došlo. Znači, bio je doli u Južnoj Srbiji, sadašnjoj Makedoniji, i u blizu mesta gde je rođen, tamo kod Jagodine, ono je nekoliko sela. Pa je bio u Vojvodini, pa je bio u Kovinu, Pančevu, pa je negde na kraju u Beogradu. Po službi baš je šetao dosta i on bio. I on, da, i njegova dva starija brata su i otac stradali ovo. Kao što je, recimo, Biso isto bio mlađe dete, ovaj deda Biso, njegov Milan brat, on je bio baš ono nacionalista srpski dole u to vreme dok je bilo to, patrijarh Varnava je tamo, on, patrijarh, tad još nije bio patrijarh, ali je bio jako radio nacionalni rad u Južnoj Srbiji, tad je sećam se da je Milan tu bio sa njim. Koliko je važno da znamo. I taj Milan je poginuo isto. Mislim, znači, ti stariji su svi poginuli, oni mlađi su ostajali u stvari živi i u jednoj i drugoj familiji. Da. Koliko je važno da poznajemo to šta se dešavalo, kakvi su bili ti naši preci. Kako nije važno, mislim, to daje prosto snagu. Ono što kad ti raširi se koren, pa to je prosto. Kad... Sad sam setih onog filma sa ovim, sa Peter Sellersom, kad igra, kako se zove? Goodbye Mr. Chance ili Hello Mr. Chance, kad igra onog baštovana, malo polu idiota, onako koji ništa nema, ali tako ono kako sticam okolnosti završi i onda svi kako on tumači, pošto neko skupo odelo obuku, evo misli da iz neke jako bogate porodice, a on lupi ga automobilom i onda on počne pričati, sve priča, kada god ga pita, on kao baštovan odgovore. Ja sad pošto počinja se, ja, mene zaraza baštovanstva da hvata, sad ja ću da na ovo što poznavanje predaka. Kad ti je koren širok, brate mili, jako je. Znaš ti, kad ti raširiš taj koren, to je jako drvo. Ti, ono je rodno i jako i ovo ono. Ako je koren ovakav, dune vetar, ode drvo. Crnogorci dosta pamte, recimo, to znam, 10 generacija. U Srbiji manje, mislim. Ja, što su zapamtili moje tetke i ovo, ili stric sa ove očeve strane, tako da, pa tu pamtiš nešto 6-7 generacija. A sad kad ideš, već u toj 6-7, tu već ukupan broj predaka ti je ne zna se koliko hiljada. Pa kad ideš dalje, onda i na kraju dođeš do Adama ili već dođeš do celog čovečanstva. Naravno da je to onda i jedan zdrav pogled na svet je da zaista jesu svi ljudi neki braći i da zaista to može da se, ovaj, da se živi tako sasvim mirno i opravdano sa svima kao sa braćom. Nismo pominjali Holandiju, 5 godina boravka u Amsterdamu. Kakve utiske si doneo u Beograd? Pa, to je bilo ovako zanimljivo. Mislim, mi smo teli tamo, Anastasija i ja taman kao da se povučemo malo više na selo, pa da mislim, bolje nekako stil života, pa da tu dolazimo u Beograd. Pošto inače svi radovi koje smo radili, da li su to pisanja, da li je povremeno neka moja režija ili ovo, to je nekako može da se i odande da mi bude baza. Dobro, tad sam već počeo na fakultetu nešto da predajem, ali opet i to može čas posle, nije to toliko daleko dođe do Beograda da se dođe povremeno, to je jednom nedeljno, dva put nedeljno obaveza, nije nikakav problem. Međutim, taman kad smo mi rešili da imamo selo, zovu nas iz zapadnoevropske eparhije i kaže, hoćete da budete vas dvoje, govore parohiju u Amsterdamu. Što deca porasla, ono, pa, ajde, pa što da neko, ajde, idemo, porasla deca i ustavno, evo, kažem, pošto sam ja stalno nešto imao i neke kritičke to, i kako bi to trebalo, i kako se, ajde, dosta više priče, pusti sad ti đakone, evo ti sad budi pop, pa vodi parohiju, vidi kako to zaista funkcioniše. I onda, i ajde, odemo mi sad, i to je,
da, parohija koja je bila u početku dosta drljava, da budem iskren, onako. To je, ne deluje kad kažeš Amsterdam, wow, otišao, malo te neko, jel ti si, jesi preko veze otišao? Pa nije bre, nego zvali ljudi, nisu imali nikog pametnije tu da, da nego, ajde, kao nađe ovog, znaju da sam ja tu nešto relativno slobodan i tako, pa ajde, moći će. I, ovaj, i onda bude rukopoloženje u Parizu, vladika Grigorija mi položio u ime vladike Luke, koji to sa zdravljem već tad nije bio, nije mogu baš da služi često. I odem u Amsterdam. U Amsterdamu tamo 15-ak ljudi na liturgiji, ogromna crkva, kupili od protestanata. Tamo, inače, naše crkve većinom su to kupljene. Što od rimokatolika, što od protestanata. Pa se onda prerade. Ponekad se zida od početka, ali to je, su skupe varijante, to je ređe slučaj. Ovako, pošto ipak imaju neki makar sentiment i oni radije će da daju nekoj crkvi nego robnoj kući ili da ne kažem javnoj kući, ali mislim sve može da bude. Sve može da bude tamo. Pare su u pitanju, sve može da bude. Ali ajde, kažem, većina ih ipak sklona tih crkvenih odbora da kad se ovaj, rešavaju te imovine, da prodaju to neko. I onda to otplaćuju, ovi naši su otplaćivali to već godinama, ali jedva, to je bilo neke svađe, pa ovo, ono, sve što se dešava u srpskim okolnostima, neke struje, pa, ono, pa, ne, pa jedan sveštenik otišao, drugi, pa privremeno, pa nije. Čak sve ono, kako, ajde, ne obećava. Ono, ono vlaga, ona holandska i ono u tom Zandamu koji je odmah pored Amsterdama, to je 12 minuta vozom do centra, ali nije sama Amsterdam, nego gde je crkva, ali za tu amsterdamsku parohiju. Vlagurdača, memla, vamo tamo, ali stan pristojan. Lepo su sredili pre toga da, eto, da privuku sveštenike, nekog sveštenika i da vrlo pristojan stan za sveštenika, kao govori, onda, ajde, na spratu. Ajde, sprat. Voz, 20 minuta do aerodroma, voz perfektan, saobraćaj odličan, ovo. Ha, ajmo da probamo. I krenemo to. I naravno to sad kad se radi sa ljubavlju, a radili smo s ljubavlju, mislim da nismo bili mnogo mlađi, to je sad, evo, vratio sam se, vratili smo se pre godinu dana, manje od godinu dana. Godinu dana praktično. Ali, ovaj, ali ako s ljubavlju to radiš, nekako to je, ispadne dobro. Pomogne Bog. Đakonica, to je postane Popadija. To je ipak, izvini, molim te. Đakonica, to je ovako humoristično zvuči. Popadija je već institucija, mislim, to je ozbiljno. Popadija je tamo držala, ja sam rekao, ako ona ne bude držala pevnicu, nema šanse. Ja baš za pevanje, mislim, ja ovako ljudi čak mogu da se pređu, misle da ja dobro pevam. Ja kad neko peva pored mene, ja se prišljamčim i onda ja pevam tako uz njega. I dobro. Odlično peva. Treba sam to da izvedem, to baš nije tako, nije sjajno. E, si jedva čekao da se vratiš? Ovamo. Pa nisam odmah, ne, pazi, skupiš se tamo, napravi se porodična atmosfera, ti neku familiju stekneš novu. Najiskrenije smo mi tamo imali s tim ljudima taj odnos ljubavi. I tu postane, znaš, i ovo dete, i ono dete, i ovako, i oni dolaze, i ovi se ispovedaju, imaju probleme neke porodiče, pa rešavamo probleme, pa se reše probleme, pa nekoga saraniš, pa nekoga krstiš, pa lepo je. Lepo je. I bilo je teški trenutak. Pa da li će propasti, pa neće, pa skuplje neke varedne akcije, neke pare. Pošto dinara ne dobijamo, nego samo ono što ljudi ostave u crkvi, to je za održavanje crkve, te velike i za otplaćivanje čak tog kredita i tako dalje. Ali onda vremenom, pazi, sem toga, sem te komunikacije sa našima, ti nemaš tamo, sediš u Holandiji neprikopčan sa Holanđanima i samo osjećaš neku prazninu. A i tako je neka čudna zemlja, oni su tako sve u redu, neko sve sređeno i sve nekako bezvazdušni neki malo prosto. Za mene, mator sam otišao. Mladi ljudi kada odu, lakše im je to. Zato svi vole da dođu ovde. Svi dođu ovde, da ovde za turizam, ovde osnovno mesto. I onda tako kao vreme, ajde se vraćamo, ajde se vraćamo i onda, ovaj, i onda smo stvarno kao, iako je možda moglo još neko vreme da ostanemo, ljudi su očekivali, ali unuci stigli, bre. E, ali ti si, si ti krstio svoje unuke. Ja sam krstio oboje, da. Pa to je stvarno doživljaj. I venčao sam Milisavetu i Lazara. Pa to je pravi doživljaj. Kakav je osjećaj to kad svoje venčavaš i krštavaš? Pa ne znam, svoji su mi svi. Ja uvijek kad krštenje bude tamo, to imam... ja nekako se izljubim sa onim kako se krštio. Nekako mi je kao rod mi dođe, ne znam. Ali zaista nije ne foliram sad nešto. Rekao, tako vrti, pa sad, krstili smo se, došao si mi u porodicu. Sad si ti deo moje porodice. Moje porodice je crkva.
ta šira porodica. I onda je uvek lepo. Mislim, ima nešto unazad, kad gledam posle, pa gledam fotografije, onda mi nekako lepo dođe. Jao, vidio. A u stvari, sa sličnom ljubavlju, stvarno, ne izmišljam, prilazim tome koga krstim tamo i koga nisam možda znao pre toga, nego ga viđam par puta pre ovoga i unučiće ovo. Lepo je. Dušana Isidoro. Dušana Isidoro. Ja sam, znaš kakva sam, pa sam malo pravila neku anketu, pozvala sam jednog prijatelja, veroučitelja, koji je razgovarao sa decom i pitao šta je to što ta deca vole kod tvog sina, Bogdana Ilića, baka praseta. Ne može bez baka praseta. Ne mogu ja bez baka praseta. Pa to je fenomen. Naravno, bilo i oni koji su pisali o tom fenomenu i meni bi bilo jako zanimljivo da napravim čitavu jednu emisiju o tome šta je to zapravo, pošto i meni nije sve jasno. Ali ta deca kažu, on javno te ventile koje oni ne mogu, to rade recimo pred zgradom i pred drugarima, a roditelji ih jako pritiskaju, teraju ih da budu odgovorni, najbolji i tako dalje. I onda moraju oni negde da izbace tu neku drugu energiju. E to baka prase radi na svoj način i to javno. Iako je on stariji od njih, kažu neki, ali kaže nama to prije, jer on se nekako spušta na naš nivo i sa nama na taj način komunicira. Eto, to je recimo bilo jedno od obrazloženja. To je nešto, ne spušta se na nivo, nego to ti je kao što gledaš filmove, mislim, prosto mediji su novi. I ti si imao neku identifikaciju, gledaš nekog i gledaš film, ne znam, za mlade, film za ove, pa i onda imaš, identifikuješ se sa nekim modelom tamo. To je sad preuzeto, to slično postoji kod tih YouTube, e sad, kažeš, ma znam, ali to tad su bile ozbiljne priče tamo, ne znam, pa scenariji, pa film o ovome, ovdje ništa, neki život ide u radnju, nešto radi ovde, nešto se pravi neke gluposti, smeje se, ili ovo, nešto raspravlja. Međutim, to je upravo ta potreba za većom blizinom. Veća je blizina njega i njegove publike nego što je bila blizina nekog poznatog glumca. Ja sam nešto bio radio u pozorištu, pa sa glumcima kad imam neka gostovanja, znam kako izgleda to ove poznate, posle neke televizijske serije, pa svi prilaze, pa ovo, pa kako izgleda biti spoznati. Ovo je bliže još. Ovo je nekako bliže. Oni osjećaju da su oni deo, da je to nekako zajednička priča i u stvari ta blizina, energija koju emituju, u najjednostavnijem, s jedne strane ta blizina, o što ti kažeš, taj model, oni prosto prepoznaju neke svoje razrešene frustracije, odnosno oslobađanje nekih frustracija, koji taj neki delegirani pojedinac, bez obzira što je stariji, ali takav je kao i on i sličan, pokazuju iste osobine. Znači i tu kao to nešto to kao eksplodira, ali s druge strane zapravo se radi o energetskoj razmeni. Energetskoj razmeni. Ja sam tu baš gledao neke razne te to. I onda kažu nešto, neki su glupi sadržaji, neki su manje glupi, neki su... Ali na kraju, ako nema energetske razmene, ako nije veliko trošenje energije, ali ne trošenje koje je, nego trošenje koje uspešno prelazi tu neku barijeru i prilazi nekome ko se onda puni tom energijom, i onda je to na toj činjenici. Ali to je tako, vreme pojednostavljenih nekih komunikacija, tako je s muzikom, tako je, sve su te neke stvari se svele na bukvalno energetsku razmenu. A kad bi on sa takvom energetskom razmenom počeo nešto ozbiljnije da predstavlja i nudi, šta misliš, šta bi se dogodilo? Pa ne znam, znaš šta, mislim i eksperimenti da to po racionalnoj osnovi uradi. Do sad ja sam čak par puta i ubacivo, recimo, mi smo radili kao svoje vreme neku seriju Srpski kod, malo, i to ministarstvo podržalo, da ne pričam opet sa RTS-om razne iskustva, šta je tu bilo i sa seriju sa Kosovu i ovo, da ne možemo sve ni da stignemo da pričamo, to je relativno skorije bilo sve. Ali recimo ovo nije iz nekih razloga moglo da ide. Ajde, kaže, da ubaciš ti na tvoj kanal. Ali on kad proceni, to je, gledaju to, ali upola manje nego ove njegove slobodne sadržaje. Znači, čim se vidi tendencija, čim se vidi neki obrazovni aspekt, čim se vidi neki, kako kažem, moralizujući, bilo kakva, čim je ta tendencija, neće. Odbijaju. Jedan broj će, ali se jako smanji broj publike. A pošto on orijentira se na taj show biznis, uslovno rečeno, i bitan je broj publike, to tako rešio, hoće svi da ga vole, hoće se svima da bude, ili da ga svi ne vole, da ga prosto postane svima bitan.
onda te sadrže prosto te što kažeš ti ozbiljnije. Ali s druge strane, ti ozbiljniji sadržaj ni njemu nisu prirodni, zašto ih ne osjeća, osjeća puno foliraže u svem. Mislim, mi smo jedna foliranska generacija, mi smo naučili svi da foliramo, mi smo licemeri, ozbiljni licemeri. Naša generacija je generacija licemera koja je upropastila, pustila da su propasti ova zemlja, predajemo toj deci ovo i mi moramo da ćutimo. Mi moramo da ćutimo, mi smo upropastili sve živo. Šta se sve desilo, evo, dok smo mi, od tvoje i moje mladosti, šta smo svi, koje vozove smo propustili, koji sve, da ne kažem sad neke ružne reči, postije, evo, ko je sve tu protutnio i šta je nam je sve uradio i dan dana šta nam radi. Mnogo smo mi to ispustili. Ta deca su manje licemer. Možda su oni po našim kriterijima, ne znam, nedovoljno obrazovani u ovoj oblasti, ne falimo ovo, možemo i o moralima da se mada i to pitanje, ali licemere ne podnose. Tako da uspeh njegov je upravo to što nije licemeran. I ukazuje nam apsolutno na neke naše propuste, misliš, je tako? Piju, ukazuje ti na to i onda ide prosto sa tom pričom i pitom, ne baveći se time, nego prosto lakoća koja ne samo on, nego i uopšte ta mlađa generacija sa kojom neke stvari koje su nama komplikovani problemi i gde smo, mi smo ušli u neke zavrzeli se, što bi rekao ovaj Dželetović, kako se zove psihijatr stari. Znači, neku zavrzenost, neku tu potpuno ovo, ne, mi se samo čude. Čim se mi to bavimo? Kako je to vezimo? Naravno da je tu opasnost od nekog podrazumevanja, prihvatanja ovog sistema i zapravo neko koje, što mene najviše plaši. Će imati matore revolucionare, one dede, babe, ja ću vam pokazati revolucija, a deca legli na sistem, pa puštaju. Oni su prilagođeni. Oni su kao ovog novog doba i plivaju u tome. Idemo, to je. A kako ti zamišljaš, recimo Bogdana u nekim našim godinama? Bog će ga znati, mislim. Znaš šta je, on još nije došao do, ja kažem, znači ja sam najznačajniji prelom u životu doživao sa 33-34 godine. On još ima 5-6 godina dotle, 7. Ja u mnogo čemu, kako god kao ga sad svi, kao tako, pošto sam ta javnost i pošto su postali, pretrpao je te neke dva ova udara tih cancel, generalne probe cancel kulture, ta nadrine, imitacija tih američkih nekih priča, koje šta, nećemo u to ulaziti. Znači, pretrpao je to ovo i svašta nešto i živi ovako, onako. Ja sam bio gori od njegovim godinom, iskreno rečeno. Samo što nisam bio, sa celoj javnosti to, nije bila ta situacija, niti to javnost sad zanimalo, bila druga priča, neki reditelj mladi, pa ima tu i tamo po nešto, ali nije to bilo to. Nisam sebe kao materijal, umetnost nad umetnostima gurno, na neki YouTube koji nije postao tada, niti je bila ta priča. Nisam imao ideje o tome, ali da sam imao sa svim sadržajem koji sam imao, ja bih bio gori od njega, mislim, tri puta. I što sad? Naučio sam da sa decom da stvarno niti im štampam ikakve ideje šta bi oni trebalo, kako bi ja voleo, šta ne. Samo pazim da li mi u duši još taj cvet dobrote kako treba. A to što će možda neko da loše prepozna, to što će da se napravi greška, nešto što će ispasti preteranost, nešto ili neka glupost, ili nešto što meni kao neukusno, kako je to vezivo? Kako to se menja? To su stvari koje se menjaju. Menjaju se i ozbiljnije stvari, kamo li tako. I onda punim povjerenjem, Bože pomozi, šta drugo? Sinoć smo došli. Došli smo uveče kasno. Smo došli i bukvalno ulazimo ovako u ovo dvorište. I ona, osetite neku energiju, bukvalno osetite sve ovo što se vidi ovde, pogledajte ovo. Pogledajte, snimite. Znači, bukvalno uđeš i gledaš i ne veruješ bukvalno šta se ovde nalazi. Kao da si u srednjem veku, kao da si se vratio kroz vreme, crkva očuvana, prelepa bukvalno, kažem vam. Uživo morate dođete ovo da vidite, jer ako ne vidite ovo uživo, kao da niste videli. Pored toga što ćete da vidite sve ovo, treba da doživite to, da doživite tu energiju, da doživite tu svetinju, ne znam kako drugačije da se izrazim, da to nazovem, jer bukvalno je prelepo, to je jedino što mogu da kažem i ovo je nasledstvo koje ostaje.
Evo, odgleda smo i ovaj deo koji se meni posebno dopao. To je ono kako ja njega u stvari vidim zaista i ono dete pravo i to čisto jasno lice, predobro. Ali naravno da ima sadržaje koje se mnogima povremeno ne dopadaju. I postupaka i sadržaje i svega ima što god hoćeš. Ne možemo da kažemo da je on sad... Ako ću nešto zamerim i patrijarhu Pavlu, sad neću mom sinu. Ali ću zamerim, ali pusti priču. Mislim, hoću da branim patrijarha Pavla i neko napade sa strane. Ali si ovo predivno zapravo prvi put čujem. Bio bih gori od njega, pa to stvarno nismo do sada imali prilike da čujemo. Ja kažem da to je neko kao... I on je, ja pa ja imam sigurno tu priču, ali mekše nego, ja sam pitao, ne bi ja bi to sa ukusom sakrio, to ja pa ja. Znam da je to nekako bez veze. Nije to estetski ovo, pa bi ja to malo ovako sakrio, neku ironiju, ali bi to ja pa ja bilo i žešće, odnosno bilo je i... Sve dok kažem da čovjek sebe ne... Hvala Bogu da kažem da sam ja Bog pogledao pa sam neki... Ali ovo drugo, troje dece je nekako ide nekim drugim putem, ili tako? Pa svi su oni potpuno različiti, nema ovo to. I to kad mi pričaju o vaspitanju, isto kao, pa kao ja, kako si vaspitao, pa ne, ovoga nisi vaspitao. Kako bi, mislim, oni četvoro deca, svi četiri različiti, potpuno, istoj porodici, isti tretman, isto sve, nikako prične, nekakve razlike, niko nije imao poseban status, niti šta, svi su različiti, svako na svoj način. Sad, jedino što nemaju, pošto nisu opet u javnoj zoni, pa zato kao, opet kad bi oni bili, da zamislim sad, hipotetički, da svako od njih ima sad taj neki reality stalni svojih života, pa pitanje, možda bi se neko sablaznio više nečim, mada nije. A kakav odnos za kraj, reci mi, kakav odnos imaju oni među sobom? Kako gledaju oni na njegovu popularnost? Ama dok su bili manji, bilo je stalno, mi su samo čekali da malo porastu, da prestanu više, da se džakaju. Stalno je bilo još i ono, uf, ili savjeta, ono je bila vaspitnija, ono čim. Zašto mljackaš, šta, oni za ručkom, kad se nabijemo svi ovako za stopa, na šestoro. I onda je tu bilo, savjeta preko puta Bogdana, tu Pavle, ovde Natalije, i onda ovo, što mljackaš, a što radiš ovo, kako to radi, a šta kao, stalno ga je onako, i znaš, i ne samo za jelo, naravno, nego pošto on tako uvek je bio malo, volao da se eksponiraju u porodici, onda su, jako ih je nervirao, uglavnom, ili su rasprave, čuda. Pa između sebe su isto, ne samo on, nego i oni su povremeno svađali između sebe i ovi drugi, kažem, ne samo s njim. Ali sad je, hvala Bogu, nekako su porasli, sad je Milina, onako, te kako voliš. Imaš dosta veliko društvo s kojim možda lepo pričaš. Samo se množe. I još sad je počelo to množenje, pa pojavljaju se zetovi, devojke, žene. Da, kažu da je i devojka Bogdanova jako popularna. Čak ima dece koje kažu da prate nju, neke devojčice mnogo više. Dakle, to je stvarno neko društvo koje malo ću početi da pratim, to nisam do sada tih youtubera, ali meni ono što mi je bilo posebno zanimljivo, to je taj njihov povratak sa Kosova i Metohije, kada su obojica i taj Stefan Delić i on tako divno komentarisali i pričali i to šta su oni doživjeli u Pećkoj Patrijaršiji i u Gračanici i u Dečanima, zaista je bilo onako za pamćenje. Jeste, da mi sad pađe već prošlo vreme i to. Sve ovde čas posla, znači je sad recimo skorašnju neku priču, ali mislim da će biti nešto i skorije, da Bože pomozi, pa da vidimo iz te neke priče. Kažem, ne mora čovjek tu da mnogo tera decu da idu u te neke pozitivnije sadržaje politike. Desi se to. Doći će to, kao i što i tebi došlo. Ma doći. U pravom trenutku za svakoga, svako ima svoje vreme. Neko sazrevanje za svako. Mi sporo sazrevamo kao muškarci u mojoj familiji, tako da imamo spor proces sazrevanja. Pa slušaj, ja kad te vidim tamo, kad ga ti uzmeš onako u ruke, ja mislim da li je ispred Dečana ili već ne znam gde, ja tako, sa zida, mislim, ja ne znam kako reaguju ove tvoje kolege iz crkve, kad to vide i ako su videli, ali poznajući oca Nenada, ja mislim da je to sve tako nekako ide uz njega i uz njegovu tu radost koju širi, o kojoj sam ja pričala u ovom uvodnom delu u knjizi, vraćam se na taj početak i sećam se, naravno, našeg divnog Duška Radovića, kad nam je čestitao, pošto smo mi u prvim danima proleća, pa kaže, ko ume da se raduje, uvek ima čemu da se raduje. Radost je privilegija onih koji skromno misle o sebi, a lepo o životu. Zar nije divno? Lepo.
I evo, nauči nas otac Nena da od penzije počinje pravo doba, životno, a i tvoja i moja prijateljica Ivana Dimić, cici čuvena. Ona je i kuma ili savjetina, ona je bila na krštenju ili savjetina krštena kuma. Jeste, krštena kuma, ona isto to kaže da joj nikad nije bilo bolje i da ne može da shvati kad neko kaže, ona mladost, ona kaže, mene nikad nije bilo lepše, nikad lepše nisam živela, znači, evo. Slušaj, meni je bila kazna da me vrati. Sad ima to kao, jo, kad mi mara, jo, ne do Bog, zamisli me vrati opet onako, da prostiš u gluposti ovoga koju sam tada imao. Majko, mila, ne bi nikako volio da se vraćamo. Znači, mi živimo u onom pravom dobu. Pa nije, mislim da u svakom trenutku života čovjek prosto, ako to što kaže, neku minimalno smirenje, neku skromnost, ikakvu. Mislim, i dalje smo svi puvađi, volimo svi da se nešto, neke utiske pravimo o sebi i ovo ono, ali ako malo nešto uspijemo da se obuzdamo, to je onda stvarno, poštoješ taj trenutak i onda znaš da je taj sadašnjost i to je svaki korak u budući da je u stvari najbolje, najbolje od svega, nije to... I za kraj, jesi ikada posumnjao, u 33. godini si ili 4. poverovao u Boga, da li je bilo kriza? Pa, znaš šta, možda sam imao krizu crkvenosti u nekim trenucima, ali ja ne znam, mislim samo... Možda će to zvučati nekom uvredljivo, ali ja mislim da stvarno čovjek ili glup ili lud može da ne veruje u Boga. Mislim, kako kažem, moguće, mogu da razumem da ljudi hrišćanstvo, crkvu, da Hrista ne mogu, da je to veliki lom. Ali ja mislim da svaka normalna osoba koja pogleda malo, nek posedi sat vremena, nek da stavi ga, brate, u šumu. Pa nekako ćeš videti oko sebe svašta nešto, mislim. I sve religije svetske, sve teži. Na svoj način tome, isto je priča. Samo što neko se zaustavlja na žbunju, neko se zaustavlja na životinjama, pa to temi neki, pa vile neke izmišljene, pa neke duhove koje ovo... A sve to stvari ide ka tamo. Tako da, to da u Boga, kako posumnjati u Boga, ne znam ni kako to može, iskreno rečeno. A ovo sada za Hrista, to, pošto crkva je Hristos na zemlji sada, tu može nekada dođe do nekih malih problema. Ali opet, ako čovjek stvarno osjeti tu, sama si rekla to kao te talente različite, to skupljanje, ako osjeti tu lepotu mozaika tog crkvenog koji se sklapa od različitih darova, i ako osjeti to u liturgiji, te posebne trenutke uzdizanja, te redave, i ako osjeti tu zahvalnost u crkvi, koja nije sada moje usamljeno psihološko nešto, nego sam ja sa ljudima, među ljudima, mi svi zajedno smo jedna nova psihologija, novo sve. Može povremeno da se iznervira na nekog sveštenika, na nekog vladiku, na neki politički postupak. Kako ne, može da se dođe do neke sud, zašto? Drugo, pomisliš ono što svako pomisli, čekaj bre, pa što kao, mi smo sad Boga zarobili u crkvi, da šta kao Bog ne može deluje van crkve, mislim ono kao. Ne djelo je baš ono, jeste Hristos ostavio na te reči. Ali s druge strane, ljubav njegova je ogromna i mi ne znamo, nismo niko od njih, nismo mi tu sigurni, niko nije sekretar njegov pa da zna tačno. A ovaj će da otpadne, ovaj neće, ovaj... Ne znamo, ne znamo. Ne znamo do posljednjeg časa života, da li se neko neće pokajati, da li će napravi neviđenu žrtvu koja će spasti stotine života i šta onda, bio kriminalac ili... Ne znamo. Tako da, možemo da tu nekako uslovimo nekim sumnjama, ali zato nam i služi to je stalni odlazak na liturgiju da se naviknemo. Da se naviknemo na očev dom i onda te sumnje ako dođu lako se vrati u čovjeku. Divna tvoja knjiga o liturgiji. Ja kad se setim samo šta si sve ti uradio, eto morali smo da pričamo naravno i o tvoje deci, o tvom sinu, ali tvoje delo je veliko. Ti kažeš ja sam svaštar, pa mi takvog svaštara stvarno volimo i od velike nam je koristi. S obzirom na to sve što si ti napravio. Ne znam, volio bih da nisam svaštar pa da sam se posvetio nečemu. Pa ja sam samo sad pisac i onda kao udri pa nešto, onda kao pa pisac, pa knjige. A sad ovako imaš, oni to imaju. Ovoliko knjiga, pa evo, dva romana, Ice Sky kao drugi roman relativno svež, ovo ono, pišem nešto, ili ne znam da sam reditelj, pa kažem, a filmo je, aj, sad ću da sve, pa ću da crknem i to mi je jedina ambicija u životu. U svakoj bi ti toj oblasti da se svoj koncentriše i zato to poštujem, te koji nisu svaštari, oni se tako redukuju
I onda to je svoju energiju skupe i dublje uđu prosto u materiju. Ja sam po površini skakućem, ko oni komarci na bari, ono, I drugo, ove, ta lenjost me ubite u život, ali dobro. Kad kažeš lenjost, uvek se setim jednog mog prijatelja, Živadina Mitrovića, nedavno se upokojio, ovaj, novinara Studija B, koji je govorio, leni ljudi menjaju svet. Tako da, oče Nenade, to je to. To je utešno. Hvala ti na ovom razgovoru. Naravno, sa ovakvim ljudima bismo mogli da u nedogled, ali smo ograničeni vremenom. Tako da, sa najvećom željom da ponovo nešto odradimo kada stigne neko novo delo iz tvoje te palete dela i interesovanja. Hvala ti. Hvala tebi, lep razgovor. Ispričao smo se mi sad, da li će ljudi reći će šta misle. Hvala Bogu.